jedan od najvažnijih ciljeva ovog sastanka je bio sagledavanje sa aspekta novog generalnog direktora, koji su to potezi koji će omogućiti ili dati mogućnost da se u narednom periodu prevaziđe ovo teško finansijsko stanje, i ne samo finansijsko stanje, nego i stanje u proizvodnji kada je u pitanju Tigar AD. Drugim rečima, želili smo da dobijemo konkretne odgovore šta je to što će opredeliti novog generalnog direktora, koji su mu to prvi koraci koji će obezbediti jednu budućnost, kažem jednu budućnost, mislim na relativno kratak vremenski period, ali prevazilaženje kompletne ove situacije pokretanjem proizvodnje i iz te proizvodnje sa sopstvenim sredstvima nastaviti dalje bitisanje ovog kolektiva. Dobili smo tu informaciju sa predlogom mera koje su već preduzete. Za vašu informaciju, povoljne su vesti da će već u ponedeljak startovati najveća fabrika obuće, da će umeđu vremenu startovati, odnosno već i radi jedan deo ostalih celina unutar Tigra AD, a da će u sledećoj nedelji, kako imamo informaciju iz Beograda, odnosno iz Ministarstva ekonomije i privrede, biti dobijena pozajmica od 300 miliona dinara koja će omogućiti isplatu za ostale zarade, uplatu poreza i doprinosa i overa zdravstvenih knjižica i deo sredstava biti usmeren na nabavku materijala za pokretanje proizvodnje i ciklično će ići permanentno svake nedelje povećanje tog fizičkog obima proizvodnje da bi se prvo uposlili svi zaposleni, a da bi onda uposlenost tih svih zaposlenih i rezultirala snabdevanjem tržišta, odnosno zadržavanjem kupaca prevashodno u obući. Planira se da za narednih mesec dana obuća radi u punom kapacitetu, što je jako dobro. Moram da vas pitam, gospodine Nestoroviću, kako će biti realizovan i kojom dinamikom onaj projekat 5+15? 5 plus 15 nije projekat, 5 plus 15 je sporazum postignut sa Ministarstvom ekonomije i privrede, tako što će 15 miliona biti odvojeno za reprogramiranje, odnosno finansiranje i reprogram dugova prema bankama, poveriocima, koje su i dovele dobrim delom svojim blokadama i potraživanjima Tigar u ovu situaciju. Znači, tih 15 miliona će biti usmereno u otplati anuliteta kredita koje su uzimani od banaka, ali će prevashodno omogućiti preostali dug koji će biti aktiviran. Da ne bude aktiviran u jednom grace periodu, mi predlažimo da taj grace period bude jedno dve godine da bi dao tajming ili najmanje godinu dana. Znači, tih 15 miliona su namenski, će biti utrošena za reprogram dugova sa bankama. Ovih 5 miliona evra koja će biti dobijena za obrtna sredstva, to je 5 miliona evra koja će služiti u funkciji pokretanja proizvodnje, nabavke sirovine i repromaterijala. E sad, ovih 300 miliona koje sam vam pričao na početku će biti u sklopu ovih 5 miliona, jer mi je jako kasno da čekamo 5 plus 15. 15 nije problematično da čekamo, jer se to radi u okviru sporazuma sa državom, ali ovih 5 koji su nam neophodni za pokretanje proizvodnje, ne možemo da ih aktiviramo, niti možemo da ih realizujemo ranije od pre mesec dana. Pošto Vlada Republike Srbije treba da donese zaključak na vladi o odobravanju tih sredstava, znači ta odluka na vladi neće ići sve do 28. kada je taj četvrtak, tamo negde 28. trebala da ide juče, međutim, zbog kompletne situacije oko Kosova, oko svega, kompletna vlada je fokusirana na te probleme i ove probleme koje su za nju periferni, za nas, najakutniji, normalno, nisu bili na dnevnom redu i oni će u redovnoj proceduri, ne na sledećoj, nego na onoj tamo vladi, biti svakako aktivirani i zaključak vlade će omogućiti realizaciju finansijskih transakcija. E sad, pošto je to period koji u našoj državi, ovakvi kakvi smo, zakonodavno traje obično dosta dugo, mi smo sa Ministarstvom ekonomije ušli u razgovore i dogovorili da se 300 miliona ad hoc po zaključku vlade nekom sasvim drugačijem modelu omogući Tigru sa upotrebom onog namenskog računa
za onih 200 miliona koji smo imali, sjećate se, pre, kad je to bilo, u februaru mesecu, jeste, preko Trezora Narodne banke i one će se aktivirati dijelom, rekao sam, za obradu knjižice ispod plata, dijelom za nabavku sirovina. E, te sirovine ne treba da čekaju sada realizaciju onih drugih 2 miliona koji će biti kao ostatak realizacije u sklopu onih 5 miliona evra, nego te sirovine treba da omoguće da iz sopstvenih prihoda firma nastavi da finansira sve svoje potrebe, onoliko koliko može, normalno sa reduciranim troškovima, maksimalno reduciranim troškovima i uštedama koje će omogućiti fizički obim povećanja proizvodnje permanentno i normalno omogućiti isplatu redovnih zarada. Eto, to je kompletna koncepcija, međutim, postoje i stvari koje smo takođe danas u raspravi sa odborom sindikalne organizacije Tigra AD raspravili, to je o realizaciji naših zahteva iz februara meseca, gde smo tražili vanrednu skupštinu akcionara i promenu upravnog, odnosno nadzornog odbora Tigra AD i ukazali smo gospodinu Đenadiću na jedno opšte nezadovoljstvo svih zaposlenih kada su u pitanju izvršni direktori u Tigru AD i njenu nevericu da će oni biti saradnici, dobri saradnici, da bi se ovaj program realizacije o kome smo da sada pričali i realizovao sa velikim teškoćama, sa velikim problemima, ali se krenulo ka realizaciji izlaska iz krize.